Bez kimona, rukavica, pojaseva i štitnika, život 15-godišnjeg Marka Mihajlovića iz Stare Pazove je nezamisliv. Do rezultata u bavljanju ovim sportom dovela ga je rečenica koju kaže sebi u oči svakog takmičenja. Uvek sebi u glavi ponavim, bolji si od njega i samo napred. Prvi trening, sećam se, bio sam jako mali i otišao sam tamo, svi su bili viši i veći od mene i onako bio sam uplašen šta ćemo raditi i na kraju je sve dobro prošlo. Marko se okitio medaljom prvaka Vojvodine i Srbije, a njegov najveći uspeh je plasman na svetsko prvenstvo u kategoriji kadeta do 52 kg. Od svoje 6. godine, od kada trenira, uz njega je majka koja kaže da nije uvek lako s obzirom da je karate izuzetno skup sport. Bilo je takmičenja od kojih se traži pomoć od opštine, tako što su veća takmičenja kao ovo svetsko. Bilo je pomoć i sponzora. Nadam se da će nastaviti ovim putem koji je krenuo, da će biti uspešan karatista. Trener, sudija, selektor. Reprezentativac Srbije u karateu od ove školske godine je učenik sportske gimnazije u Beogradu, odličan je đak, trenira skoro svaki dan u jednom beogradskom klubu, ali se i dalje takmiči za karate klub Front u Staroj Pazovi. Trenutno se sprema za balkansko prvenstvo koje će se početkom decembra održati u Crnoj Gori. Za sada napreduje lepo na polju karatea, ima jako puno potencijala da napreduje i dalje. Trenutno sve ide svojim tokom, zadalje ćemo vidjeti, moraju da se poklope još neke stvari, ali nadam se da ćemo ga kroz koju godinu gledati na TV-u što se tiče olimpijskih igara. 14 pehara, 100 zlatnih i isto toliko srebrnih medalja podstrek su za ovog mladog karatistu, čiji je plan da nakon sportske gimnazije upiše fakultet sporta i fizičkog vaspitanja.